Poštovani gledaoci, dobroveče. Moje ime je Tatjana Vidović i pratite još jednu emisiju Tačno tako. Čini se da je predizborna kampanja već počela. Protesti, obilasci Srbije, medijski napadi i već viđeni scenarij političkih stranaka koje su krenule u borbu za svoje birače. Opozicija se grupiše po kolonama, a vlasti isključivo na stanovištu da se u kampanji govori samo o rezultatima rada. Večeras u emisiji Tačno tako, svoje stavove ukrstiće vlast i opozicija. Dakle, kao što sam najavila, sa mnom u studiju su predstavnica, tačnije podpredsednica Demokratske stranke, Dragana Zamenica Rakić. Predsednika. Zamenica predsednika, dobro, to je još više funkcija, gospodina Zorana Lutovca. Da podsjetimo naše gledalce, dobroveče i dobrodošli. Hvala na pozivu, dobroveče vašim gledalcima. I sa nama je poslanica Srpske napredne stranke i članica glavnog odbora SNS i predsjedništva, Sandra Božić, dobroveče. Dobroveče vama i vašim gledalcima. Evo da krenemo od onog što je, čini mi se, ove nedelje svakako bila glavna vesta, to je vraćanje zakona o eksproprijaciji. Počet ću od vas, s obzirom da je predsjednik vaše stranke i predsjednik države vratio taj zakon. Pretpostavljam da se slažete naravno sa tim, ali poslije ćemo pitati i opoziciju zbog čega je to učinjeno, pa da čujemo samo evo, na početku vaš komentar, s obzirom da ste poslanica, da li je to bilo očekivano? Znate kako, mi smo, pored toga što je javnost imala uvid u to da je predsednik države vratio zakon o eksproprijaciji i takođe zakon o referendumu, odnosno tačnije izmene zakona o referendumu, danas su se našla na dnevnom redu Skupštine i poslanici su sa 193 glasa za, od prisutnih 193, dakle jednoglasno, doneli odluku da se ove izmene koje su praktično usmerene od strane vlade kao predlagača, ali suštinski od strane predsjednika i usvoje. Moje lično mišljenje je da je prethodni zakon takođe nije bio loš. Što se tiče tačno ovog zakona koji smo danas imali priliku da razmatramo na dnevnom redu, zakon o referendumu i narodnoj inicijativi, mislim da je njegova dimenzija daleko otišla izvan onoga što jeste suština zakona. Taj zakon je ušao u čistu politizaciju pod izgovorom ekoloških protesta. Mi smo danas promenili nekoliko članova zakona koji suštinski ne menjaju zakon. Zato što vidite samo po sebi kada vidite koje su izmene i dopune zakona, onda shvatate da zapravo ako, što se tiče barem narodne inicijative, 40 dinara ukinete za svaki overeni potpis koji je potreban kako biste prikupili dovoljan broj potpisa i pokrenuli narodnu inicijativu, ne rešava ni jedan ekološki problem. Ako ćete mi reći da je 40 dinara rešilo bilo koji ekološki problem, ja pretpostavljam da će taj deo opozicije, dakle pričamo o političarima, pričamo o njihovoj ulozi u svim protestima, pričamo o tome da sasvim sigurno je to sve bilo osim ekoloških protesta. Ja verujem da jedan deo građana jeste bio uznemiren različitim navodima, različitim pričama opozicije. Dakle, sve ono što je rečeno da će se otimati hajdučijom zbog zakona o eksproprijaciji imovina građana, a da se ovaj zakon o referendumu i narodnoj inicijativi donosi, to je prvobitna mantra bila kako bismo oteli i, jel tako, ustavom i upisali to velikim slovima Kosovo od Srbije, što je apsolutna laž, da bismo onda došli do toga da je to zbog Rio Tinta i tako dalje. Dakle, apsolutno ništa od toga nije tačno. Zakon kao takav, ovaj koji smo danas usvojili na Skupštini, jeste... To je samo što se tiče taksi, je li tako? Taksi i predstavnici onih koji podnosi inicijativu bit će u odboru koji će biti ispratiti naravno na svim mestima volju građana. Dakle, to su određene izmene. A referendum ostaje i građani će imati... U starom zakonu je taj zakon donešen i ovaj što referendum koji je najavljen će po tom zakonu i biti razmatran i tako tretiran. Šta ne mislite? Pa, ja mislim sve suprotno od koleginice Božić. Jako mi je neobično da slušam ovako da naprednjaci pričaju o zakonu, o poštovanju zakona, o vladavini prava. Niti Aleksandra Vučića, niti narodnu poslanicu Božić, niti bilo kog naprednjaka tamo u Skupštini Republike Srbije zanima zakon i zakonske procedure. Aleksandar Vučić je povukao ova dva zakona samo iz jednog jedinog razloga, jer se uplašio.
On se uplašio naroda koji ga je dočekao u protekle dve nedelje na ulicama. To su bile hiljade i hiljade građana nezadovoljnih predloženim zakonima. S pravom su građani bili nezadovoljni. On je izmirio da ih ima 31.000. Se vi slažete sa tom brojkom? Nebitno je da li je građana bilo 31.000, da li nas je na ulicama bilo 100.000 ili nas je bilo 100 ljudi. Znači, to je apsolutno nebitno. Bitno je to, Aleksandar Vučić sve odluke u svojoj političkoj karijeri donosi na osnovu merenja svog rejtinga. Njemu je rejting u padu, u to i najvećem padu od kad je na vlasti. Znači, u protekle dve nedelje mu je opalo popularnost kod građana i to je jedino što je njega uplašilo i to je jedini razlog zašto je on doneo odluku da povuče ova dva zakona. A ste vi zadovoljni sada zato što su, na primer, ukinute ove takse? Te takse jesu. Znači, to nije bila između ostalog. Znači, ovo jesu bili građanski protesti, ekološki zahtevi su bili u prvom planu, ali ne smemo nikako zaboraviti da zato što imamo ove silne ekološke probleme u Srbiji, do njih je dovela loša politika. Znači, loša politika Aleksandra Vučića je uzrok ekoloških problema i ekološke katastrofe u Srbiji. Molim vas, ja moram ovo prosto da prekinem, jer ovdje se gomila laži izgovara. Ako je ekološki, apsolutno ne. I tome govore ljudi koji zaista svakodnevno pružaju bezrezervnu podršku. O tome govori, mislim, zaista ovo likova na tim da li Aleksandar Vučić izgubio bilo šta od rejtinga ili je poražen, je presmešna stvar. Dakle, suština onoga zakona koji je Aleksandar Vučić imao sluha da donese, doneo je u ime građana. Dakle, predložio Skupštini da donese u ime građana, dakle, vladi i Skupštini. Dakle, suština jeste u tome da je gospodin Vučić prvi predsednik Srbije, a ja nisam čula da je jedan predsednik Srbije ranije, a pratim političku scenu jako dugo i učestvujem u njoj i pre toga sam i kao neko ko nije bio aktivni član bilo koje stranke, već sam bila građanin, običan građanin koji je 2008. godine, dok je gospođa Dragana Rakić ulazila u politiku, se gušila sa svojom decom u Pančevu od zagađenja. Tada gospođa Rakić nije znala da kaže ni jednu reč, ni gospođa Marinika Tepić, koja, verovatno, Dragana Rakić mašta kada poraste će biti kao ona. S druge strane, dakle, predsednik Vučić je otišao u Gornje Nedeljice, otišao među građane, otišao među narod, saslušao tačno koje su njihove zamerke. Dakle, nije slušao ulicu. Ulica je bila politizowana. Tamo ste videli Draganu Rakić, Mariniku Tepić, Dragana Đilasa. Dobro, ali oni su bili sa građanima takođe. A šta su radili sa građanima pre toga? Kako to da su danas ti vajni ekolozi zaboravili svaku priču o ekologiji i nastavili tamo da razgovaraju o kokoškama i praćkama? Recite mi, gde su bili ti vajni ekolozi godinama i godinama i decenijama pre? Recite mi samo na koji način je Aleksandar Vučić poražen? Zato što je otišao među građane, saslušao njihove probleme. Biće poražen 3. aprila. Recite mi na koji način je on poražen? Zato što je prvi predsednik u istoriji Srbije koji je otišao da sasluša svoje građane, zato što je jedini koji je ušao među njih. Što predsednik Boris Tadić nije otišao među građane kada je nezavisnost Kosova samoproglašena? Što je tada pobegao u Rumuniju? Gde je bio tada među građanima? Što Vuk Jeremić nije objasnio međunarodnom građanima odluku međunarodnog suda vezano za istu tu nezavisnost i samoproglašenje Kosova? Gde su tada predsednici države Srbije bili? Nisu bili sa narodom. Ovo je prvi predsednik koji volju naroda smatra svojom odgovornošću. I to je najveća razlika između njih i nas. A da nisu političari. Može se postaviti još jedno logično pitanje. Zašto recimo pre svega toga, dok je zakon bio u pripremi, nije otišao među građane? Zakon o eksproprijaciji jeste bio na javnom uvidu, zbog korone nije bio na javnoj raspravi. I to je jedna jedina stvar koja može biti upitna i sa kojom ja mogu da se složim, da građani mogu sasvim sigurno da budu, da će u narednih nekoliko mjeseci biti objavljeno javno slušanje. Da će u najširem mogućem smislu taj zakon o eksproprijaciji koji je, čini mi se, sekuritizovan, i na jedan vrlo flagrantan način uspeo da pobuni mase da će im hajdučijom nešto biti oduzeto. Dakle, državna imovina i pravo privatne svojine je sveto. I država Srbije to i tekako ustavom i zakonima poštuje. Kada postoji pravo javne svojine, a ne određuje tu javnu svojinu Dragan Đilas ili Boris Tadić u vreme kada su gospođe Rakić određivali koja će javna svojina biti preča i šta će se graditi, jer nije se ništa ni gradilo. Nije bilo
uopšte potrebe za javnim interesom. Ja mi interes je bio interes Dragana Đilasa. Ja bih vašu, samo nešto da molim vas, moram da reagujem. Znači, zamolila bih vašu sagovornicu i moju večerašnju sagovornicu da ako ima nešto da kaže Mariniki Tepić, Draganu Đilasu, Borisu Tadiću, to govori u studiju kad su oni ovde prisutni. Znači, sada ja predstavljam Demokratsku stranku, stranku koja postoji više od 100 godina. Znači, ako imate nešto protiv Demokratske stranke... Vi ste 2008. bili član Demokratske stranke. Ko je tada bio predsednik države? Ako imate nešto protiv Demokratske stranke, vi odgovarate zaista Draganu, ali ne Draganu Lucicu, nego Draganu Đilasu. I to je vaš nešto. Moram nešto samo da kažem. Zunčanika ili džepe Dragana Đilasa? Molim vas, jer... Slažete se da moj... Mislim da je ovo važno. Ja se slažem da pričate na nivou Demokratske stranke, jer vi ste opozicija. Ja moram da kažem narodnoj poslanici Božić. Znači, moram prosto da je podučim, da joj kažem da u Srbiji postoje političari. Postoje političari koji rade za opšte dobro i koji nemaju gazde. Jedino što možete... Možda vama je teško da prihvatite činjenicu. Možda je vama teško da prihvatite činjenicu da postoje ljudi koji nemaju gazde. Znači, mi u politič... Mi u Demokratskoj stranci imamo instituciju predsednika. Mi našeg predsednika biramo na našim unutarstranačkim izborima. Jako smo ponosni na to. Vi koristite crne džipove. Vi ste doveli batinaše na svoje kolege iz Demokratske stranke. Po tome je govorio vaš kolega Baša Božović. Mi se borimo za društvo. Ne možemo ovako u glas. Ajmo, molim vas ovako. Ja vas molim da reagujem. Ja samo da se vratim na ovo. Ne, moram da pustim ovako. Sad ćemo ovako. Ja ću sada da gledam. Gledam na vreme, orijentacijono. Da narodni poslanici ne znaju moram ništa. Moram da dam, samo jedno da pitanje moram da postavim. Želim, nisam ništa odgovorila. Moram ja malo da pitam, ja sam da imam mać. Mene zanima, da, ne, izvolite. Gledat ćemo da budemo zaista ravnopravno zastupljeni. Hvala vam na to. Mene zanima da li ste vi, pošto smo čuli ovakve optuže, iskoristili građane u ovim protestima, pošto gospođa Božić kaže da su građani u pitanju. Građani su pokrenuli ove proteste, pokrenulo se ih mnogobrojna ekološka udruženja. Članovi Demokratske stranke su kao osjećanjima molim vas reagujte. Molim vas reagujte. Molim vas reagujte. Ajmo da završi i onda vi dobijate reč i tako ćemo... Samo vas molim onda podjednako, jer ovdje ispada da samo Dragana Rakić moli za reč, a nema ništa da kaže. Ja imam osjećaj za vreme, izvolite. Znači, ovi protesti su građanski protesti. Njih su pokrenule ekološke organizacije. Građani su besni s pravom, jer ova dva zakona bi unela i unose veliku nesigurnost, imovinsku nesigurnost kod građana. To su građani ispravno prepoznali. To je bila sugestija i Venecijanske komisije, koja je dva puta već intervenisala i tražila od vlade Srbije da promeni, znači da izmeni sporne odredbe zakona, koji su neustavni i u dubokoj suprotnosti sa našim ustavom, a i uopšte sa našom zakonskom regulativom. Članovi Demokratske stranke su uvek uz građane. Mi smo na svim protestima, nebitno ko ih organizuje, niti da li nas ima 50 ili 500 ili 500.000. Važni su nam razlozi zbog kojih se protestuje. Ako su ti razlozi pravi, ispravni, ako su to razlozi koji su interesu građana za opšte dobro, mi smo sa građanima. Tako je bilo i tako će biti. Što se tiče konkretno ovih protesta, znači mi smo među građanima. Demokratska stranka... Gde ste bili sa građanima, sa onih 400.000 ljudi koji su ostali bez posla u vreme vladavine Demokratske stranke? Gde ste tada bili? Mi smo uvek sa građanima. Pa jeste, kada im stavite ruku u džep, naravno da ste sa njima. Gde ste tada bili kada ste ih ostavili bez hleba, bez budućnosti, kada ste im decu ostavili na ulicama? Samo još nešto na prethodni njen komentar. Aleksandar Vučić nije bio u Nedeljicama. Da pričamo ovako. Ja sad gledam, vama sam dala u početku. Ja onda moram sad da uzmem ovako, znači palicu u svoje ruke. Moramo da pričamo, znači, kad vas nešto pitam, da odgovarate. Ja pokušavam da odgovaram na temu koju ste danas ovde rekli da ćemo razgovarati. Mene zanima, znači, evo da kažem još i to, da je predsjednik vaše stranke Zoran Lutovac rekao da ćete i sutra biti na protestima. Tako je. Ali da se neće nametati
Šta to znači neće se nametati? Mogu ja samo da objasnim gde će biti njihov predsednik izvršnog odbora. Aleksandar Vučić nije bio u Nedeljicama zato što nešto puno brine za građane i tako dalje. On je tamo bio, mi smo videli jednog uplašenog čoveka za svoj rejting. Da, znači on je bio tamo da bi popravio svoj rejting. I ono što smo videli, videli smo da u Srbiji ne postoji podela vlasti na zakonodavnu, izvršnu i sudsku. Aleksandar Vučić i predlaže zakon i povlači zakon. Ne možemo da pričamo, izvolite, apsolutno. Ne možemo pričati glasnik pa nas neče. Potpuno bezakonje vlada u Srbiji. Da će oni sutra biti sa građanima. Ja se samo pitam sa kojim građanima. Jer ovdje imamo njihovog predsjednika izvršnog odbora, dakle ne bilo koga. Predsjednika izvršnog odbora sa kojim se gospođa Rakić danas pobedonosno slikala sa pesnicom u vazduhu, koji kaže Andrej i Danilo pronađeni u šahtu ko Gadafi. Ne znam koja me kamera snima, ali ja bih vas molila da vidite, jer ovo je de facto tweet koji se našao, koji je napisao predsjednik izvršnog odbora jedne stranke, makar mislimo da je to stranka, to su reslovi demokratske stranke, to je nešto što, rekla sam malo čas, viri apsolutno i džepa i revera Dragana Đilasa. Dakle, ali se ispravio da vam kažem, nije rekao da će Andrej i Danilo Vučić biti pronađeni u šahtu kao Gadafi, jer je pogrešio. Rekao je da će biti streljani kao Gadafi. Apsolutno to nije tačno. Je li to nešto što oni obećavaju građanima? Ovo su čiste konstrukcije. Je li to taj dan posle koji oni obećavaju? Je li to taj revanšizam prema građanima? Ali nije to sve. Da vidite šta je sledeće što rade njihovi članovi glavnog odbora. Mi pričamo ovde o zakonu o eksproprijaciji ili govorimo o tvitovima? Vladanka je naša službi Srpske napredne stranke, koja je za mene jedna od najhrabrijih žena u Srpskoj naprednoj stranci, koja je Ivan Krstić, koji se hvali da je član glavnog odbora, već koje Ivan Navrata rekao nije član demokratske stranke. Ne. Ivan Krstić on nije da član. Jeste. To što vi imate on 16 miliona frakcije, ne to je već druga priča. Postoji jedna ali jedina. Ali čovjek kaže, jeste se vi od ovoga kakve ogradili? Kakve veze ovo ima sa čekajte, temom? Čekajte, da li je ovo? Danas... Kako ne? On nije vi obećavate revanšizam. Vi obećavate da ćete obračunati sa članovima Srpske napredne stranke. Ja to ne... Vi posle emisije naravno... našim kolegama, mojim kolegama obećavate da, ćete biti, da će biti vešani po banderama. Kako vas nije sramota? Što se kao žena niste ogradili od ovoga? Što se kao žena niste ogradili od toga? Kaže, pozdrav za Vladanku ispred mašinica. Posle toga i pre toga je napisao da će još išati na glavu. Ja nemam zašto ste niste veze. Kao žena ja od ovoga? Pa imate, zašto bih se, vi ste koleginica, zašto ste se ogradili od ovoga? Da li ste se, a to, znate kako, vi bi trebalo da se ogradite milioni na računima u Švajcarskog na Mauricijusu, Dragan Đilas nastavi niz pozdrav Vladanka. Dakle, posle tog tvita ide ošišat ćemo te Vladanka. A šta je sa ovim? Da li se od ovoga ograđujete? Ovo je vaš plan i program. Zašto ne kažete to ljudima? Ovo je vaš plan i program. Nije to naš plan i program. Apsolutno, to je jedino što znate. Dobro, ajmo mi da pričamo sada. Šta, ili imate vi plan za ove izbore? Naravno da imamo. Naravno da imamo. Naravno da imamo plan. Koji se razlikuje od stavova vlasti? Odnosno od njihovog programa. Apsolutno. Sve ćemo suprotno da uradimo što radi Aleksandar Vučić i Srpska napredna stranka. To je jedan jedini plan. Ali recite konkretno, na primjer, šta? To je mi gradimo, vi rušite. To je suština i najveća razlika između nas. Autoputeve za 9 miliona evra. 10 autoputeva do Crne Gore. Ne možemo u glas. Te puteve koje vi blokirate, Aleksandar Vučić je sagradio. Evo ste me pitali. Ne možemo, moram da prekrivim, ne možemo u glas. Morate da mi kažete šta bi vi konkretno radili. Sve suprotno, šta god, evo, na koju god hoćete temu. Pa bi vi gradili puteve. Naravno da se putevi grade i treba, i to je dobro da se grade, ali ne možemo da gradimo najskuplje autoputeve na svetu. Znači, 9 miliona evra koštaju putevi ovde u Srbiji, iako je njihova svuda vrednost... Odakle vama ti podaci da su to najskuplji putevi? Pa jednostavno se upoređujete, prosto su ti podaci dostupni, svaka zemlja, to su transparentni podaci, koliko košta kilometar puta u Srbiji, autoputa, koliko košta u Australiji, Austriji ili Norveškoj. Pa svuda je kilometar autoputa ista cena. Znači oko 2 miliona evra, ali u Srbiji je 9 ili ako gradite puteve kroz Vojvodinu, koliko je koštao sa onolikim pilonom. Ili ako gradite kroz Vojvodinu, onda bude 13 miliona evra. 13 miliona evra. Ono što će demokratska stranka da uradi, sigurno neće biti ovoliko raslojavanje u siromaštvu. Znači, Srbija je danas po svim relevantnim međunarodnim istraživanjima zemlja sa najvećim jazom između bogatnih i siromašnih.
samo kod penzija vam se odnos kreće od 1 do 9. Znači, rasponi od 1 do 9 penzija. A nezaposlenost? Kakva je nezaposlenost? Nezaposlenost, danas u Srbiji imate 400.000 dece koja nemaju 3 obroka, koja nemaju... Ja pitam o nezaposlenost. Pa ja vam kažem, realni doleti ove politike koje jesu. Danas imate u Srbiji 15.000 prosvetnih radnika koji rade na određeno vreme. Znači, ovaj režim ne dozvoljava prosvetnim radnicima koji su suštinski najznačajniji za jedno društvo, da bi jedno društvo išlo napred, da bi smo se iskobeljali iz ovog siromaštva. Znači, četvrtina prosvetara u Srbiji je na određeno vreme. Zašto? Da bi morali i bili primorani da glasaju za vladajuću stranku, za Aleksandra Vučića, jer su ucenjeni. Ja vam govorim o programu. Ne može da vam priča licemerno Dragana Rakića o siromaštvu koja živi zajedno sa svojim suprugom godinama, decenijama na državnim jaslama. Ne može Dragana Rakića o tome da vam govori, koja podigne svakog meseca platu, spakuje u džep i onda govori kako se jako sjećamo. Ne možemo da pričamo lično. Niko vas nije javno nije postavila pitanje. Jesam konstatovala. Niste, ali pogrešno ste konstatovali. Dakle, nikad se više nije gradilo u Srbiji. Nikada više niste imali projekata. Nikada više autoputeva. Nikada više. Zašto gospođa Rakić neće da odgovori kolika je stopa nezaposlenosti? Zato što je sramota da kaže da je u njeno vreme bila desetostruko veća stopa u vreme onih koji su vladali demokratski stranci. Stopa nezaposlenosti se danas drugačije meri i drugačije određuje nego ranijih godina. Znači, danas je dovoljno jedan dan u toku meseca. Govore u prilog tome da postoji najniža nezaposlenost u istoriji Srbije. Sve su to laži. Aleksandar Vučić laže. Znači, zašto vaša čerka ne radi u toj Vučićevoj fabrici za 300 evra, nego ste zaposlili gde? U javnoj instituciji. Meni je mnogo drago što smo došli. E, odlično. Ali pre toga da... Kažem to u kameru da mogu da iskoristim, znate, za sud pa da vas tužim. Naravno. Ali šta pre toga, ajde, završite sva svoja pitanja pa da vam govorim jednom za ovim. Pošto se gospođa Sandra Božić bavi, znači, sa mnom, mojim primanjima, ja ću vam nešto reći što sam već rekla. Ja sam bibliotekarka u gradskoj biblioteci u Vršcu. Imam preko 22 godine radnog staža. Moja plata je 65.000 dinara. Još mi je plata malo veća jer sam viši stručni, jer sam viša diplomirana bibliotekarka. A što ne kažete da ste bojkotovali? Naravno. Što ne kažete da ste bojkotovali? Na liste bojkotovali ste skupštinu, gradsku skupštinu kada ste bili odbornik. Ne znam da li ste još uvek. Dakle, bojkotovali, uzimali ste pare komotno na toj blagajni, lagani, pakovali u džep i onda vrištali na to da vam Srbija ne valja i da vam Aleksandar Vučić ne valja. Kako to vam Aleksandar Vučić ne valja kada vam je platu podigao koliko puta do sada? Kako vam to Aleksandar Vučić ne valja kada je u vreme korone krize gotovo jedina zemlja u regionu davala ovu vrstu i obim pomoći koju daje Srbija? Kako vam to Aleksandar Vučić ne valja? Vi ste napravili siromašne građane Srbije, vi ponižavate građane Srbije, vi falsifikujete brojeve umrlih od korone, to je to je toliko strašno što radite. Nemojte ići na nekrofiliju, stvarno, mislim, ja sam očekivala. Ja vam kažem, pitali ste me šta bih ja uradila. Znači, prvo bismo obećavati ovo šišanje, dakle, u ime demokratske stranke, pa prosto da zaštitim integritet svog deteta. Pošto vidite, kada nemaju politiku, onda vas napadaju preko dece. Kao što rade Danilo Vučiću, tako rade i moje Tamara. Danilo Vučić je građanin Srbije. Znači, moje dete je građanin Srbije. Ja vas pitam, gde je problem? Svoju čerku. Moje dete je student i moje dete ne radi. Jeste zadovoljni sad sa tim? Zašto idete na ovako lično? Koga ćete vi da proveravate, izvinite? I na koji način mislite da proveravate bilo šta? Znate kako ćemo da proveramo? Tako što ću ja podići tužbu protiv vas, pa ćemo onda na sudu proveriti. Ja sam vas pitala. Apsolutno. Evo, proverite odmah. Ako možete, okrenite Mariniku Tepić, pa neka vidi ko tamo može da joj dojavi. Sa Marinikom Tepić i nas samo raspravljate. A što vi mislite da je njoj mentor Marinika Tepić? Kako nije, pa vidite, Bože, znači začistila ste samo i apsolutno ista stvar. Shvatam da vas nosto proziva kao da je... Ne razumem. Marinika je Tepić u svojoj stranci, ja sam u svojoj stranci. Da malo spustimo. To je jedna tista stranka. Nemojte da građane zamajavamo glupostima. Jeste vi na čelu Upravnog odbora Fondacije Ljubo Davidović? Evo recite. Jesam. Jeste predsednik te fondacije. Je li Dragan Đilas uzeo
200.000 evra i uplatio toj fondaciji i posle to koristio u stranačke svrhe. To nije tačno. Čime ste zloupotrebili i prekršili zakon, zloupotrebili fondaciju. A kako je Dragan Đilas došao do 200.000? Tako što je otkupio dugove Demokratske stranke. Tako što je zaradio i na glavnici i na kamati Demokratske stranke i na taj način prekršio zakon i to koristio, zloupotrebio i jedan zakon za stranku Slobode i Pravde. Institucije nemaju apsolutno nikakve primedbe na rad, niti fondacije, niti apsolutno, tako da je sve po zakonu. Ili nemate primedbu na račune na Mauricijusu i Hong Kongu, pretpostavljam. A ti računi ne postoje, zato i nemam primedbe na njih. Kako znate kad to nije vaša stranka? Evo, prosto mi je to... Znam, zato što... Građani, građani... Moje dete i to ćete proveriti. A hoćete sačekati da ošišete kao što pesite vladanke. A što tako lično? Ajte, građani neće glasati na osnovu toga što ćete vi reći ili što će reći Sandra Božić vama lično, nego će gledati šta to donosi opozicija novo u smislu i šta je to što se razlikuje od ovog što sad imamo. Kad je Evropska unija u pitanju, koje... Da li uopšte ima razlike? Apsolutno da ima suštinske razlike. Zato što nismo svi za Evropsku uniju. Znači, Srpska napredna stranka apsolutno nije za Evropsku uniju. Ona je retorički, znači na rečima da... A kako kad otvara klaster? Ali ona, to otvaranje klastera... Evo, da pustimo i odmah vam dajte. Otvaranje klastera ništa ne znači. Apsolutno, to je... Čekajte da čujemo, zašto ste... ...koja se tiče upravo ekologije. To apsolutno ništa ne znači, to je samo mogućnost da se zakoni usklađuju. Koje zajedno sa ovim ovakvima ruše Srbiju. A zašto? Da biste upravo Aleksandar Vučić našao, pošto je on jedina meta, da se razumemo, nema tu ni ekoloških problema, ima, ali oni se rešavaju dugo postoje. Postojali su 20 godina. On odgovara na pitanje koje ste vi meni prostavili. Koja je razlika, znači, kad je Demokratska stranka je suštinski, vrednosno, od uvek bila okrenuta ka Evropskoj uniji. Znači, naš stup spoljne politike, imamo jedan jedini stup, to su evroatlantske integracije i uključivanje Srbije da postane deo Evropske unije. To je naše opredeljenje. To sigurno nije opredeljenje Srpske napredne stranke. Mi danas nikad dalje nismo bili od evroatlantskih integracija. To vam govori istraživanja... Ona govori o NATO sad. To vam govori istraživanja javnog mnjenja. Pa čekajte, vi ste za NATO. Govorim o Evropskoj uniji. Pa rekli ste evroatlantske integracije. Evropska unija i evroatlantske integracije. Znači, nikada manje, javno mnjenje, istraživanje javnog mnjenja nedvosmisleno ukazuje da nikada manje opredeljenje građana Srbije nije bilo ka Evropskoj uniji. To je posljedica besomučne propagande koja ide sa televizija, sa medija koji su pod potpunom kontrolom Aleksandra Vučića. Znači što ja ne razumem? Ako ste, mislim, kakve veze sad građani imaju i da li su oni sad za Evropsku uniju ili nisu. Ako pričamo o programima, ja ne vidim razliku. Ne mislim samo na SNS i na vašu Demokratsku stranku ili na bilo koju frakciju Demokratske stranke. Demokratska stranka nema frakcije. Postoji jedna Demokratska stranka. Da kažem, s kojima ste se udružili. Postoje naši koalicioni partneri. Svi ste vi za Evropsku uniju. Čak i SNS. Ja vam kažem, Srpska napredna stranka apsolutno neiskreno. Ali ipak imaju pregovore, otvaraju se klasteri. Dve godine nijedno poglavlje nije otvoreno. Ozbiljnije od ovoga, gospođa, da razlikuje evropske integracije i pristupanje NATO alijansi. Dakle, nemoj da pričate o spoljnoj politici. To nije uopšte, to nije apsolutno. To vi upadate u reč. Vratite snimak pa ćete čuti šta ste rekli. Dakle, koliko ja razumem, mi živimo u jednom imaginarijumu Dragana Đilasa u kojem Dragan Đilas kaže da oni idu ka Evropskoj uniji, a mi, šta radimo mi? Mi otvaramo klastera, ali to nije Evropska unija, verovatno. To tako ne prenose Đilasovi mediji. Šta znači otvaranje klastera? Ajde, recite šta znači. Otvaranje klastera znači otvaranje jednog čitavog poglavlja u okviru kojeg će se, gospođo Rakić, ja sam završila političke nauke i međunarodne odnose. Ako hoćete da vam održim privatne časove, ja ću to rado učiniti za vaše šire edukacije i znanje. Dakle, ipak se bavite politikom, molim vas, uozbiljite se. Dakle, između ostalog, ono što je jako važno u ovoj priči danas jeste da se u tim klasterima otvaraju i zakoni koji se tiču zaštite životne sredine. I građani Republike Srbije... To je klaster 4. Tako je. Građani Republike Srbije mogu biti apsolutno mirni. Iz kog razloga? Jer sve ono što se u budućnosti bude dešavalo, a bude se ticalo životne sredine, sasvim sigurno će biti usklađeno sa evropskim zakonima. Na neki način. I imaće najviše moguće standarde. Iz tog razloga
razloga je Srbija i te kako posvećena Evropskoj uniji, i te kako vodi računa. Pa samim tim, evo vidite da smo sada na osnovu onoga što je preporuka koja je dala Venecijanska komisija, mi zapravo ovaj zakon, dopune izmene zakona o referendumu i narodnoj inicijativi i pokrenuli. Na osnovu preporuke Venecijanske komisije mi smo pokrenuli promenu Ustava. I to će verovatno gospođa Rakić opet reći da nije u redu. Jer mi apsolutno, pa evo, na političkoj sceni 13 godina slušam kako... Znači, vi slušate Evropsku uniju... Ne, mi ne slušamo nikoga. Ja sam samo čekajte malo. Stanite malo, molim vas. Nemojte samo da postavljate takve pitanja u kojima ja ne mogu da vam odgovorim vrlo jasno. Dakle, suština i protesta, i napada, i opozicije, i preko 500 nevladinih organizacija koje su se apsolutno udružile kako bi srušile samo jednog čoveka koji stoji između njih i njihovog cilja, to je ponovno guljenje kože sa leđa građana Srbije, jeste Aleksandar Vučić. I niko drugi. I nema tu ni jednog drugog cilja. Možda su se građani pojedini zaista zabrinuli za životnu sredinu. Možda postoji i opravdanih razloga za tako nešto. Sasvim sigurno je Srpska napredna stranka ta koja vodi računa o životnoj sredini, koja je opredelila 2,5 puta više sredstava za životnu sredinu nego što je to Demokratska stranka uradila ikada. I naravno budžetom za sledeću godinu biće opredeljeno još više. Ali molim vas, dakle, molim vas, dozvolite, završim misao. Cena toga da Srbija ne odgovara nikome i da se kao u vreme Demokratske stranke Borisa Tadića u koje kakvim ambasadama sklapaju vlade je prošlost. A cena koju Srbija želi, cena onoga što Srbija želi, da bude nezavisna, da u svojim odlukama nezavisno nastupa i da ih donosi u svoje ime, ime svojih građana je očigledno visoka, a ovi ovakvi bi tu volju građana i Srbiju da ruše. Dakle, Srbija će svakako uvažiti sve preporuke Evropske unije, svakako će uzeti sve ono što je dobro, svakako će ići ka putu i ide ka putu Evropske unije i apsolutnog i punopravnog članstva. Ali s druge strane, morate znati da niko neće... apsolutno interese građana Srbije ugroziti i neće se vlade i neće se interesi građana Srbije prokockavati u koje kakvim ambasadama, kao u vreme Borisa Tadića, Dragana Đilasa, pa i Marinike Tepić, tad je bilo, pa i vi ste 2008. bili. Nijedan problem u Srbiji, nijedan društveno-politički problem u Srbiji ne može biti rešen, pa ni problemi iz ekologije. Dogod imamo vlast koja ovako usko sarađuje sa mafijom. Mi živimo u mafijaškoj državi. Juče je uhapšen Znači, nisu optužbe, ovo vam je realnost. Ovo iznose profesori koji predaju na Fakultetu političkih nauka, pošto se poslanica Božić hvali da je završila političke nauke. Znači, profesori političkih nauka svrstavaju Srbiju u mafijašku državu. Zašto? Zato što se ne vidi granica gde je država, gde nastaje, gde je kriminal. Po svi međunarodni, znači, najrelevantnije međunarodne ozbiljne institucije su svrstale Srbiju u neslobodnu državu. U neslobodnu državu. Recite koji profesor? Znači, hibridni režim je u Srbiji. Znači, mi živimo u neslobodnoj Srbiji. Juče je uhapšen bliski saradnik, jedan od najvećih investitora koji učestvuje u građenju Kule Beograd u Beogradu na vodi, Antonio Facchinetti. Znači, on sarađuje sa Millennium Teamom, firmom koja je bliska državi. Njegova firma koja učestvuje u gradnji Beograda na vodi, optužen je za pranje para, uhapšen je u inostranstvu. Bliski prijatelji i saradnici Aleksandra Vučića, ljudi koji su rado viđeni bili u Narodnoj skupštini, koji su bili na inauguraciji Aleksandra Vučića, kontroverzni biznismeni sa Kosova, su takođe uhapšeni Zvonko Veselinović i Radojičić, odnosno, pardon, njih je Sjedinjene Američke Države su im zabranile ulazak u Ameriku i očekujemo da će sankcije biti i proširene i na ostale bliske saradnike Aleksandra. Mislim, stvarno, zaista, molim vas, uzbiljite se, kojih je hapsio. Neću da razgovaram uopšte o toj temi. Kogod se ogrešio o zakon? Ma kogod bio. Znači, u ovoj državi se hapsi. Dakle, Srpska napredna je to dokazala da vladavina prava i tekako jednako važi za sve. Srpska napredna stranka je ta koja je apsolutno sve svoje gradonačelnike, imali ste priliku to da vidite, koji su se ogrešili o zakon, stavila, naravno, sudskim procesom tamo gde im je mesto. Ali sam htjela da se vratim na ovo, ne mogu da komentarišem, ovo zaista hapšenje, gospođa ne zna uopšte, znači o čemu pričam, ne veza pročita očigledno. Ali hoću da vam kažem jednu stvar,
da govorimo o vladavini prava. Vi ste radili u firmi, vi ste radili zajedno u firmi sa dvojicom mafijaša koji su osuđeni za saradnju. A moram da vas razočaram, ja zaista ne znam o kome pričate. Znate jako dobro. Ja stvarno ne mogu da popamtim imena svih kriminalaca i zločinaca sa kojima se vi družite i koji imaju članske karte Srpske napredne stranke. To su Filip Ivanovski i Vladimir Grek koji su optuženi i uhapšeni. Oni su saradnici Belivukovog klana i oni su radili zajedno sa vama. Ali vidite, recimo, znaju sad se sigurno ko su ove. Prepoznajte ko je ovo. Čekajte, stani, jel prepoznajte ko je ovo? Ovo Marinika Tepić. Vi imate člansku kartu. Ovo je Novak Filipović, jedan od narkodilera koji je procesuiran i koji je osuđen zbog trgovine i posjedovanja narkotika. Sa ljudima koji, ja vas lično pitam, jeste radili u javnom preduzeću u Pančevu sa Filipom Ivanovskim i sa Vladimirom Grekom? Ja ne znam o kome pričate. Zaista ne znam. Ja bih volao da vam objasnim, ali ja ne znam o kome pričate. Pa to su ljudi koji su članovi vaše stranke. To su članovi vaše stranke. Kažete da niste u nikakvoj vezi sa Draganom Đilasom i da vi nemate pojma o čemu se ne možemo rešiti u Srbiji. A vaša stranka, demokratska stranka, je u vlasništvu Dragana Đilasa. Vidite sa kim se Dragan Đilas slika. Sa kriminalcima, narkodilima iz košulije. To kada budete u emisiji sa Draganom Đilasom. Ne, ne, ne. Ali zašto pričate o kriminalu? Ja predlažem da predsjednik vaše stranke, nek predsjednik vaše stranke pozove Dragana Đilasa u emisiju na RTS-u, pa neko vi rešite. Ne, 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 možete. Mislite da ne uređujete. Evo ja vam predlažem, pozovite vi, zašto ne biste pozvali predsjednika Srpske napredne stranke i pozovite predsjednika stranke Slobode i pravde, pošto vidim da se gospođa bavi predsjednikom Srpske napredne stranke. Evo vam predlog za sledeću emisiju. Sada se ozbiljimo ostalo još 10 minuta, sada ste se tu isprozivali. To što imate vi sa drugim političarima, to vi njima lično govorite. Ja nisam advokat. Koje perete nove, to snimate koje kakve firme koje ne postoje. Nemojte mi vi govoriti ni o kakvom pranju novca. Vi ste se dogovorili sa mnom. Jedan od najvećih investitora Beograda na vodi je uhapšen. Znači, to je onaj isti Beograd na vodi na koji vodite svoje prijatelje, na koji vodite Tanju Fajan, na koji vodite ovu kada dođe Fiolu von Kramer, gde ste vi srušili ljudi u Sava Mali, gde se u izbornoj noći bagerima rušili kuće. To je Beograd na vodi je velika praonica prljavih para i to će se uskoro i pokazati. Znači, koji prljavi kapital stoji iza Beograda na vodi? To će narod vrlo brzo videti. Nemate vi ništa protiv Beograda na vodi. To je pranje para koji je omogućio pun budžet da bi se takav jedan projekat napravio. A to je Aleksandar Vučić. I to je ono što je vama jedina stvar koja vas boli. Gradu Beogradu. To je vaš Beograd na vodi. Ja moram sada ovo da prekine. Uhapšen je ovaj jedan. Ja moram. Počelo je hapšenje, ljudi. Ja vas molim. Počelo je hapšenje Vučićevih saradnika. Da ja vas pitam nešto. Ljudi će biti i sutra i narednih nedelja na ulicama. Pošto ste se vi ujedinili, ili pošto ste se ujedinili, jel tako, i tu je sada gospodin Đilas, jel tako, i Vuk Jeremić, i podsjetite me još. Pa svi radite sa demokratskom strankom, znači demokratska stranka, stranka Slobode i pravde, narodna, pokret slobodnih građana, pokret slobodne Srbije, pokret za preokret i tako dalje. Imaju se ovih 1000 zajedno. Ja pretpostavljam... Vi mali će zatvori biti za članove Srpske napredne stranke. Evo vidite, to je ono, veže ćemo vas na bandere, šišićemo vas. Ja samo kažem, tražili ste da zakon važi za sve. Vi to samo, kod vas je to samo stilska figura. Kod mene, za članove demokratske stranke, to će biti akcijom. Dakle, vi ste učestvovali u vlasti, je li tako? Ja nisam učestvovala u vlasti, ako mislite... Šta znači kada ste predsednik upravnog odbora Sterijinog pozorišta u Vršcu? Vi niste deo vlasti. Pa vi ste i tada dokazali u ime demokratske stranke da znate i te kako da sledite ciljeve demokratske stranke, a to je da kradete. A to ste uradili na način što ste prostor. Način što ste prostor. Pa pustite da završim. Dobit ćete tužbu za ove notorne laži. Zato što se nećete pozvati na poslanički imunitet. Hoćete da vam dam. Ja ovde nemam poslanički imunitet, samo da vas obavestim. Ne poznajete zakon dovoljno. Hvala vam što ste... Evo ja sam pokažem papire. Evo molim vas, sačekajte. Hoću da dam odmah gospođi Rakić sve elemente za tužbu. Dakle, ona je iznajmila poslovni prostor svom
znači, finansijeru Demokratske stranke. Bez toga da je osnivač imao bilo kakva saznanja o tome. To je taj dan posle koji obećava gospođa Rakić. Na koji način će oni Srbijom sutra vladati? Tako što će nastaviti da skidaju kožu sa leđa. Evo ja ću da vam dam... Čekajte, čekajte. Evo, vidite, možete vi da pogledate. Znači, evo, ja hoću da vam samo kažem da gospođa Rakić tvrdi da nije nikada bila vlast. Evo ovde lepo piše da je ona postavljena, imenovana za predsednika Dragana Rakić iz reda stručnjaka iz oblasti kulture i financija. Dakle, bibliotekarka jeste sasvim sigurno, ne znam kako se stručni za financije, verovatno u ovom delu kada uzimate... Dobro, mi smo na kraju... Ovo je samo moraje, već gospođa pozorišta poklonite svom financijeru iz Demokratske. Znači, pozorište, znači to je nešto, znači to ovo je iz 2012. godine. Zar vi mislite da bi vršački naprednjaci... Zar vi mislite da bi vršački naprednjaci, da bi direktor pozorišta i lokalna samouprava koja je u vlasti Srpske napredne stranke, zar mislite da bi oni prećutali ovako nešto i ćutali 9 godina da bilo šta... Vratio vam je osnivač na ponovno odlučivanje zato što ste krivotvorili situaciju. Onda sada mi smo došli do samog kraja emisije. Došli do samog kraja emisije. Pošto ja ne mogu ovdje sada... Hoćete da pogledamo pečat pa da vidimo? Ne moramo ništa. Moramo, sprekidimo se. Došli smo do samog kraja. Ajte ovako sada, pošto nemamo vremena definitivno, samo da nam kažete koji je, recimo, evo, jedan od najznačajnijih nekih kapitalnih projekata koje bi Demokratska stranka predložila građanima, recimo, kada bi došli na vlast da bi to uradili. Znači, suđenje po zakonu svim članovima Srpske napredne stranke, to je najvažnije nešto što moramo uraditi. Znači, da zakon konačno važi pravo glasa, važi pravo političke participacije. Da Srbija bude demokratska, moderna, uređena država. Znači, da se ovde vlada... Samo malo, molim vas da završite. Da u Srbiji vlada konačno zakon, da jednostavno građani bolje žive. To vam je program Demokratske stranke. A kako bi to omogućili? To bi omogućili tako što bi jednostavno konačno država poštovala svoje građane, ne bismo ih ponižavali kao što je Srpska napredna stranka. Evo samo da vam objasnim kako gospođa Rakić poštuje građane. Ovo je jedan portir koji radi u gradskoj upravi kojom je gospođa Dragana Rakić rekla marš nazad u kućicu. Tako, gospođa Rakić, poštuje građana. Samo ja moram sad ovo da kažem, pošto je ovo koristi stalno Srpska napredna stranka i apsolutno su... Evo ja ću da kažem. Znači, ovo je... To je apsolutno netačno. Kako netačno kad imamo svedoke? Ja sam kao odbornica Demokratske stranke. Držali smo nas tri odbornice konferenciju za medije u holu Skupštine grada Vršca i portir, dva portira su prišla, nisu nam dozvolili da držimo konferenciju za medije. Niste da dođete tako bitni i da kažete, e sad ja držim konferenciju, a vi idite u kućicu. Mi smo svake srede održavale konferenciju za medije naš 4 odbornice. I onda su nas portiri jednog dana fizički napali i krenuli da nas guraju i to je taj detalj kada nas portiri napadu i ne dozvoljavaju nam da držimo konferenciju za medije. Dragana Rakić radila u Vršcu i kako je čovjeku rekla da ide u kućicu. Ja se nadam da ih zanima, ali istina da ih zanima. To je laž, vi se služite lažima. Vi se služite lažima. 10 autoputeva do kraja godine. Dakle, graži se 10 autoputeva. S druge strane, juče i danas je leglo 20 eura pomoći u sled korone. Ne možemo ovako, zato što moj nisu. Ovo je demokratija koju gospođa Rakić obećava sutra na ulicama. Koje nam servira Aleksandar Vučić sve ove godine. 20 eura, znači sasvim sigurno građani znaju da ja nisam slagala, oni su to dobili i juče dobili i u svim prethodnim mesecima kao pomoć za koronu. A penzioneri bi bili od januara. Ja moram da odjavim emisiju. Molim vas, manjite, Dragani Rakić, će biti u januaru povećana plata, pa moramo to da kažemo. Toliko ona ne vole Aleksandra Vučića i državu cene. Ja moram sad da imam i drugo. Nikad se lošije u Srbiji nije živelo i program Demokratske stranke će biti da se u Srbiji... Ja obećavam da ćemo napraviti još jednu emisiju. Hvala vam najlepše. To je program Demokratske stranke. Hvala vam najlepše na gostovanju. Biće prilike pa ćemo se susretiti, ide kampanja. Ja imam i drugog gosta. Hvala vam najlepše.
Nadam se da neće da pljušte tužbe posle ove emisije. Sa moje strane sigurno hoće. I drago mi je što poslanica Božić je evo pred kamerama obećala da se neće koristiti svoj poslanički imunitet. Apsolutno ne. Odlično, radujem se. Viđenju na sudu. Pa znate kako, znači ja mogu samo još jednom da potvrdim da moje dete ne radi nigde, moje dete je student. Jako je ružno decu koristiti u prljavim kampanjama kao što je ova. Moje dete ima samo 19 godina, koliko god to značilo punoletstvo de facto, ona je de jure dete i ovakvi napadi, ona večeras gleda ovu emisiju, su zaista slika i prilika Demokratske stranke i svih onih koji predstavljaju nju, a to je i gospođa Rakić koja verovatno ima decu i koja, pretpostavljam, kad izađe iz ove emisije razmisli malo, biće verovatno. Niko ne napada ničiju decu ovde. Zakon treba da važi za sve. Znači, ako neko nečiju decu zapošljava za 300 evra, a neko ih da motaju kablove i da žive kao socijalni slučajevi, a neku svoju decu uhlebljuje u javnim preduzećima preko članske karte, partijske i radije, to znači da nepravda je ovde zaštitni znak.